Builder Skin Team, dobrodošli još jedan serijal God Simulator. Počinjemo. I mi smo nekako koza i idemo da jedemo lubenicu. I kad smo to završili imamo vitamine i sada možemo da počnemo s trčanjem. I idemo u kola. Lepo, lepo. I gde si, brate, imaš lepu guzu, mogu da ti je popravim. Mis. Šta ti je s nogom, čoveče? Lo, dođi ti samo, lepo. Dođi, bre. Idemo. Šta je ovo, neko glasno? Idemo. Beži bre tamo, bre. Šta nam danas zameraju? Zašto je ovo postao problem za mnoge u našoj zemlji? Vidite da danas mnogi sa podsmehom kažu gde su vam danas Karlova, Gogulin, Karlova? Gde odlete ovaj, brate? Šta je? Padaru, šta spavaš ovde, bre? Vidi se ove sekire. Šta je ovo? Aha. Jo, roze! Pa? Ne. Više baš ne je. Je roze. I sada sam ja stolica. Dobro, puštaj. Beži bre tamo, bre. Idemo. To belo. To ide, to belo. Apa. Ja sam ali... Može da se uđe. Može. Stigo sam iz škole. Vidi onog što sedi. Ide, evo vidi. O, mare, pa gas. A beži, ne mogu da prođem, bre. Šta je Probaj ovo? gore. Tamo su stepenici, probaj gore. Alo, bre. Pusti me. Probaj gore. Evo, može. A, može. Ovdje moraju da budu neke skupe stvari. Više ne. Iako su bili, više nema. Beži da prođem. Šta vam se desilo? Šta ti edituješ? Ja sad to ja na slici. Alo, bre, ne možeš. Ne možeš. Flappy Go. Probaj, vidi, može da se igra. Je! Neće! Probaj još. Ne Ja može. mislim da može. Može. Teško. Čekaj, samo ja da sedim. Gde bežiš, bre, od mene? Ej. Idemo. I... Beži tamo. Flappy Go. Pa. Beži, brate. Kuća nema krov. Vidi. Šta vam se desilo? Samo jedna osoba. Pa vidi. I tamo. Evo kamion. Au. Sad boli, idemo. Ovo boli. Kako ću da prođem? Može. A mislim, Ništa nisam rekao. vidi tamo što je bilo. Evo. Brzo. I sada. Evo,
očekivani. To ti je on, bolje, to drugo, vidi. Ovo je. Idemo na drugo. Pogledajte. Ajde. Ui. Sad ćeš ti izvući. Neka. Visoko. Šta je to? A! Double jump. Vidi cveće, ja volim cveće. Gdje si cveće? Kaj stafi si malo. Što mu radio? Mogu ovo držati? What the fuck? Što je to? Ne znam ni ja. Idemo da... Probaj to da nam bije, a ne možeš. Probaj još jednom. Ne možeš, probaj. Ne, ja ću to da uzmem. Ne, daleko. Hoću da uzmem. A, može. Idemo da... I... Evo šta je ovo? To je to. Baš tamo da ne možeš, mislim da ne možeš. Može. Jej! Brate, vidi glavu. I gori smo! I sada... Ko je ovo? Alo bre, ko si? Hoćeš da skočiš ili da ti ja gurnem? Valjda hoće da se ubije. Samo ubica. Pa, više nije samo ubica. O, jesi vidio onaj parkour? Lepo. Evo.